dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati kako Melisi dolazi njena mlađa sestra, tako da da, možemo da počnemo s ovim videom. A, ko sad to kuca? Idem da otvorim. O, ti si se kog? Da, ja sam, mama mi je rekla da dođem kod tebe. Dobra, ajde uđi. Hvala. Začekaj me ti u dnevno, idem ja samo do moje sobe nešto da uzmem. Važi. Pa ću posle ti sipati sok ili ako hoćeš malo da jedeš. Ne, nisam gladna. Dobro, idem ja sam tamo. Okej, idem ja odem u sobu. O, wow, ima televizor. Dobro, gledat ću. Ovdje sedem. A da ću ja ovu macu što je zaboravila pod mene. Tako, idem sad da je odnesem. E, evo izvali macu što je zaboravila. A, ja sam mislila da sam je izgubila. Ne, nisi. Ajde, idem ja sad da ti sipam sok, pa ću da ti donesem. Važi, ja ću ovdje da gledam televizor. Okej. Tako da će ovaj sok što sam sipala u flašku i jedno se da je odnosim. Evo izvoli i sok, stavit ću ti ga ovdje i kada bude zajedno samo uzmi. Okej. A sad ću ja da sedim što se stavim da malo gledam. Okej. Evo ja ću jedi da se ima. Dobro. Idem do WC-a. Okej. Evo da sam. Dobro, već sam jedin. Eko, možda mi daš nešto da jedem, da sam malo gladna. Evo sad, želim da sedim. Samo da mi kažeš što želiš. Okej. Želim ovu pitu. Okej, ja ću onda ove kolače. Aj, ja sam se baš najela ovaj jedan kolač, ne mogu da pojedem. Aj, ja sam se najela od moje pite, samo što nema ništa sam pojela. Dobro, idemo malo što da legnem u koću, zato ja sam se jedan baš najela. Au, pala sam. Ači, idemo? Može, ajde. Ajde mi ja sad. Jesi, ko si? Dobro da ti si bila pala. A, jesam. Samo što me malo boli, ali nema veze. Dobro, ajde, sad ćemo tu da legnemo. Pola sata kasnije. Čekaj. Da ne treba ona da ide kući. Čekaj mi kako je vreme napolje. Auj, kišovito jede. Ode ću i ja kući. Seko. Seko, budi se, ajde, trebaš kući. Kako je vreme? Kišovito. Moram baš. Pa moraš, mama mi je bila poslala poruku da te pošaljem, ali sam i odgovorila ti spavaš, perakula, da te sam još malo, ali ostavila sam ti još više, ali neće se ona ljutiti. Dobro, ajde. Idem da uzem svoju macu. Idem da si idem. Dobro, ajde, uzmi ti tvoju macu. Ajde, idem, hoćeš? Može. Ajde, idemo da uzmem. Ajde. Ajde, probuđi ti. Okej. Ajde, da ti idem.
podcast i to vidimo sve još. Hajdu! Hajde, vidim se mi se mi još. Da, dajte se k moram kući. Čima dnes. Tako sam. Dobro, parkirala sam sve. Sad mogu da idem kući. Ako vam se svidio video, lajkujte, subscribeujte se i prijavite se na ovaj kanal. I vidimo se od nekih od narednih videa. Ćao!